Veliki pozdrav štreberi, danas smo isključivo za vas spremili jedan polovan PC baziran na Intel procesoru starom 10 godina. Znate dobro da sam obećao da nećemo raditi buildove čisto da bismo ih odradili, nabili preglede, a vi sa druge strane kupili komponente koje ni sam nikada ne bih kupio. Studio nam je prepun hardvera, počevši od grafičkih kartica, procesora pa sve do RAM modula, ali retko koje parče hardvera je u toj gomeli stvarno dobra kupovina. Onda mi recite, zašto bih vam prezentovao build i gubio vreme? Sve što vam od buildova budemo predstavili počevši od ovog dana bit će isključivo testirano sa naše strane, a svi dobro znate kakvu euforiju imam kada kupim neku fantastičnu stvar, tačnije stvar koja opravdava svaki uloženi dinar. Baš tu euforiju, ali i znanje i iskustvo koje smo sticali godinama želim da pretočim u jedan serijal PC buildova, koji će biti vanserijski, da održimo lekciju kvalitetnog sadržaja, jer to je ono za šta mi tragamo i ne stidimo se da eksperimentišemo. Krenut ću od srži svakog računara, a to su grafička karta i procesor. Pokušao sam na kanalu da pronađem neku Intel konfiguraciju, bilo polovnu ili novu, da bih na kraju došao do saznanja da su sve konfiguracije bazirane na Ryzen procesorima. Znam da je AMD sa Ryzenom pokorio svaki Intelov pokušaj u prethodne 3 godine, ali ako vam kažem da postoji Intel procesor star 10 godina koji je quad core sa hyperthreadingom i da gura najnovije naslove, da li biste mi poverovali? U pitanju je Intel Core i7 2600 baziran na Intelove litografije veličine 32 nanometra bez overclock mogućnosti, što znači da vam je dovoljna H61 ili H67 matrična ploča. Procesor radi na osnovnoj frekvenciji od 3,4 GHz sa maksimalnim turbo boostom od 3,8 i znam da vam ovo ništa ne znači, zato ćemo se kasnije baciti na tešku artiljeriju gaming testova. Interesantno je da se ovaj procesor može naći za oko 45 evra, što će ga cenovno svrstati u istu kategoriju sa Ryzen 3 1200, a mi ne bi bili štreberi da ne spremamo uporedni test ova dva procesora i zato bi bilo dobro da se pretplatite i kliknete famozno zvonce da ne biste propustili obaveštenje. Nakon izbora procesora potrebno je izabrati matričnu ploču za koju sam se lično malo izmišljao i mislim da sam je pretplatio. Ideja je bila da sa ovom konfiguracijom napravimo dva builda, jedan sa 8 GB DDR3 memorije, dok je ideja da se drugi napravi sa 6 GB, pa sam iz tog razloga kupio 4 stika od po 4 GB, ali i matričnu ploču sa 4 slota. Sve ovo me je koštalo nekih 140 evra, što je nešto više nego što sam želeo, ali danima nisam uspio da ulovim ploču sa 4 slota na samostalnoj prodaji. Ipak, ovde ostaje mesta za male manevre, gde ćete samostalno kupiti procesor H61 ili H67 matričnu sa 2 slota i 2 štapa RAM-a veličine 4 GB gde brzina nije toliko bitna, pošto Intel nije preterani zavisnik bržih modula. Ako budete malo strpljivi, ovaj bundle može da vas košta svega 100 evra, što je stvarno van svake granice razuma za ovakvu konfiguraciju. Ipak ću ja komplet matrične ploče, procesora i 2 modula RAM-a od po 4 GB računati 115 evra koliko sam ih stvarno platio. Kao ulov dana na što sam izuzetno ponosan bila i grafička karta Asus ROG Strix RX 560 od 4 GB i to bez dodatnog napajanja za svega 45 evra sa sve poštarinom. Neka regularna cena ove polovne karte se kreće oko 60 evra, što mislim da je dosta visoka cena za kartu ovih performansi. Ali ako budete strpljivi sa kupovinom, veoma lako u roku od nedelju dana možete kupiti polovnu kartu po dosta niskoj ceni. Za sada su nas ove dve komponente koštale 160 evra, ali kao što sam rekao, veoma lako možete proći još bolje samo da poslušate moje prethodne savete. Tragajući za napajanjem, naišao sam na Be Quiet E5 snage 400W, koji radi u dual rail režimu rada gde na jednoj grani od 12V može da isporuči 16 A, što u praksi predstavlja 192W, što je više nego dovoljno za našu grafičku kartu, koja čak ni ne zahteva dodatno napajanje, već se napaja putem PCI 2.0 slota. Ovo napajanje sa sve poštarinom nas je koštalo nekih 15 evra, gde ste dobili jako kvalitetno napajanje za taj novac. Vi naravno možete kupiti bilo koje drugo napajanje, bitno da ispoštujete sve konektore za vaše komponente, ali snagu pogotovo grafičke karte kao najvećeg potrošača u celom sistemu. Ostalo nam je još da izaberemo storage uređaje i u koje kući će sve to smestiti. Ljudi, ovdje je isključivo vaš izbor koji treba da se zasniva na vašoj rutini korišćenja računara. Ja kao neko koji je odrastao uz male storage sekcije, a tu pričamo o veličinama manjim od gigabajt, naučio sam da budem racionalan pri smeštanju podataka. Meni bi bio dovoljan samo SSD uređaj veličine 250 GB i to bi me koštalo 35 evra, a neka moja preporuka jeste Silicon Power A55 ili ADATA SU630, a sasvim korektan model jeste i Patriot Burst od 250 GB. Ako vam ovo nije dovoljno, možete bez problema dodati jedan hard disk veličine 500 GB sa cenom od 15 evra, što u zbiru predstavlja 50 evra za storage sekciju. I za kraj sam ostavio kućište gde je moj izbor spao na Cyclops 5 iz MS Industrial kompanije.
Jedina mana ovom kućištu je što dolazi bez ventilatora, ali opet sa cenom od 25 evra kućište zadovoljava sve potrebe. Za kraj da podvučemo crtu. Kada sve saberemo, cela konfiguracija nas košta 250 evra koja veoma lako može se pretoči u konfiguraciju oko 200 evra. Ukoliko izbacite hard disk, kupite jeftinije kućište i budete strpljivi sa matičnom pločom i RAM modulima. Znači društvo, imamo build od 250 evra sa procesorom čiji takt kuca već jednu dekadu i grafičnom kartom koja je nekada bila grafična karta srednjeg segmenta. Pređemo na testove, znam da vas to najviše zanima. Prvo želim da se pozabavim temperaturama i nekim problemima koje sam sreo tokom testiranja i snimanja ove konfiguracije. Kao prvo, temperature su više nego u granici normale, čak i sa stock coolerom gde je jedna žabica polovljena. Cooler je takav došao kao gratis i za to ne mogu da zamerim, da je bilo potrebe stavili bi nešto bolje. Naravno da imamo taj psihički problem da sve procesore moramo da namažemo Noctua termalnom pastom, to smo radili i ovoga puta. U igri koja je najviše zahtevala procesorske snage, a to je Battlefield 5, temperatura i7 2600 procesor je oko 70 stepeni, što je po meni prihvatljivo, dok se grafička karta grejala do temperature oko 60 stepeni, tačnije stepen do 2 ispod toga. Ono što sam primetio tokom snimanja samih igara jeste da sam imao česte dropove što se može vidjeti po najnižem broju frameova, ali moram da vam skrenem pažnju da ovaj problem nestaje čim isključim real life snimanje. Da li je problem u Adrenalin softveru ili grafičkoj karti koja radi na 100% konstantno, nisam mogu da ustanovim. Ali kako već imam problem sa Adrenalin softverom na RDNA karticama, zašto bi bila situacija drugačija i sa Polaris modelima? Pređemo sada na brojke, a podešavanje u igri ću vam prikazati na početku svakog snimka. Battlefield 5 naslovom je na medium podešavanjima nudio u proseku 40 sličica po sekundi, što je sasvim korektno i mislim da ovde postoji bottleneck u videu grafičke karte, zbog čega vam ispremamo naredni build sa dosta jačom kartom. Neću da komentarišem česte dropove frameova, pošto su oni posledica snimanja igre i svi problemi nestaju čim isključite real life. Sljedeća igra je popularni CSGO sa automatskim podešavanjima na high sa ugašenim anti-aliasingom. U prosjeku imamo nekih 120 FPS-a, što znači da smo na granici od 144, a što je nekako postao standard za CSGO i monitore sa ovim osvežavanjem. Sljedeći naslov koji je također dosta popularan je Dota 2. Nemojte da me streljate, zaboravio sam da snimim podešavanja, ali ako vam nešto znači, igra je podešana da radi na jednu crtu ispod max, tačnije best looking. Situacija sa minimalnim frameovima je ista kao i kod svih igara u ovoj test bazi, ali u Doti stvarno nisam uspio da primetim te dropove koji također nestaju čim ugasim snimanje. S druge strane, na vrhunskim podešavanjima možete uživati u prosječnom renderovanju od 100 sličica po sekundi. Igru koju klinci obožavaju iz njima poznatih razloga, Fortnite. Kako nemam blage veze o ovoj igri, u prethodnim buildovima ste mi skrenuli pažnju da se Fortnite igra na minimalnim podešavanjima i sa maksimalnom distancom vidljivosti i tako sam je podesio. Ova kombinacija procesora i grafičke karte jednu Fortnite grafiku, kao ništa, gdje vidimo preko 100 frameova, što mislim da je više nego dovoljno za ovaj žanr igre. Od sljedeće igre nisam znao šta da očekujem, pošto je igra mnogo loše optimizovana, bar je tako nekada bilo. U PUBG na srednje podešavanjima u prosjeku imamo 45 frameova, pa ako baš želite da se igrate u 60, morat ćete žrtvovati još vizualne detalje kako bi prešli tu granicu. Iskreno, ja sam zadovoljan kako PUBG radi na ovoj konfiguraciji. Sljedeći naslov je moj omiljeni serijal, Resident Evil 2 Remake, gdje je stvarno potrebno da se dosta igrati sa podešavanjima kako biste ostvarili kvalitetnu vizualnu sliku sa najmanjim uticaja na performanse. Savjetujem vam da pogledate tutoriale za ovu igru na Hardware Unbox kanalu, gdje će vam momci pomoći da izvučete još koji frame gore sa boljim vizualnim efektom. Ja sam Resident Evil 2 podesio na Performance Priority i upravo u tom režimu rada sam ostvario nešto ispod 50 frameova u proseku, što je itekako igrivo za ovaj naslov. Ono što sam primetio jeste da nemate kvalitetne vizualne efekte i da je igra osakaćena, zato vam ponavljam da pre podešavanja igre odgledate tutoriale vezano za Resident Evil 2 na Hardware Unbox kanalu, iznenadit ćete se koliko je moguće poboljšati efekte bez uticaja na performanse. Za kraj sam želeo da istestiram Vulkan i DirectX 12 API uporedo na RX 560 karti i dobio sam čudne rezultate u Strange Brigade igri. Strange Brigade je jedina igra gde snimanje nije imalo uticaj na ogroman pad frameova, pa sam tako uživao u prosječnih 45 sličica po sekundi na high podešavanjima u DirectX 12. Rekoh sebi, hajde da pređemo tu cifru na 50. Polaris karte vole Vulkan API kada ono gle čuda. I minimalan i prosječan frame u Vulkan API-u su bili ispod DirectX 12 frameova, što je stvarno čudan rezultat, ali opet sve preko 40 frameova je po meni itekako igrivo. Drugari, iskreno se nadam da vam se dopala konfiguracija i način na koji smo došli do nje. Primetio sam da ovaj procesor ima mnogo veću moć i da može da pogura i najjače Polaris karte, tako da uskoro očekujte jedan takav build.
Volio bih da čujem vaše mišljenje o ovom buildu. Da li biste nešto izmenili i da li ste zadovoljni kompletnim gaming utiskom sa konfiguracijom do 250 €? Ne budite lenji, možda se upravo iz vašeg komentara stvori neki novi build na kanalu, zato mi ostanite dobri i vidimo se nekom narednom prilikom. Ćao!